Ovako nešto ja nisam doživeo, rekao je penzionisani inspektor Timotijević. Penzionisani policijski inspektor Bratislav Timotijević izjavio da građani Moravca imaju pravo da znaju kako je ubijena porodica Đokić. Zbog svega navedenog i svega što smo do sada saznali u istrazi, veoma je bitno da mediji nastave dalje ovo da prate, ali baratajući samo egzaktnim činjenicama i činjenicama koje će biti relevantne da Goran Đonić bude osuđen. To je važno i iz preventivnih razloga. Građani Moravce i okoline moraju tačno da znaju šta se desilo i ko je šta uradio. Ne znamo da li u okolini postoji možda još neki Đonić, rekao je Timotijević. On kaže da u njegovoj karijeri nije postojalo ovakvo ubistvo u tom kraju. Posebno ga šokiraju detalji, to je to što se radi o srodniku i kaže da je policija imala vrlo težak zadatak. Veoma je bitno da je policija rešila ovaj slučaj kako se to ponovo ne bi desilo. Ovo je bio ozbiljan i zahtevan zadatak za policiju i drago mi je da je policija sve odradila kako treba, rekao je on.